dobrodošli u novo izdanje vašeg Portreta Plus. Samo ću vam reći da ćemo pričati o televiziji i novinarstvu sa jednom poznatom voditeljkom, ali ćemo isto tako pričati i o zdravlju, zdravom životu, fitnessu sa instruktorkom fitnessa. A ko su gošće, saznaćete ako ostanete uz nas. Gošća ovog Portreta Plus je Lea Kiš, poznata TV lice. E sad, naravno, mi u ovoj emisiji slikamo portrete uz pomoć gostiju, pa ćemo saznati jeli, kako je to Lea ušla u svet novinarstva, koje su to čari te profesije, ako ih ima, i tako dalje, i tako dalje. Lea, evo, prvo pitanje odmah nekako sam rekla gledaocima sad u najavi. Vi ste potpuno bili u jednom drugom svetu, je li tako, da. Studirali, bili da. Ste čak i turističko, je li tako? I jeste, srednjoj školi. Školi, jeste. Pa ste onda krenuli u drugi, na drugi fakultet i onda šta se desilo da baš izaberete novinarstvo? Pa na neki način presudilo je to što sam ja još od malih nogu imala različite afinitete. Pevala sam u horu, pa sam onda bila solista, pa sam vodila školske priredbe i onda se desilo da... Niste igrali balet? Jesam. A i to, jeste? A dobro. Ne deluje, ali jesam. Dobro, dobro. Tako da sve je moralo u kući, jel tako, od klavira do učenja stranih jezika, ali sticaj okolnosti učinio da sam počela da vodim te priredbe školske, pa od školskih priredba neke veće priredbe, tako da sam ja sa 16 godina počela da radim na radiju, tako da je radio prvenstveno bilo neka moja prva ljubav, a kasnije kada sam maturirala, završila sam srednju turističku školu, doduše tada je još bilo ono usmereno, pa ste birali da li ćete jezičku, turističku, nisu bile opšte gimnazije. Tako da sam se prijavila tada na audiciju, tada još nije postojao RTS, tada je još bila televizija Beograd, daleke 88. godine. Bila je audicija za najavljivačice, ne znam da li se još neki ljudi sećaju u te profesije, ali to je bilo jako bitno pred dnevnik, da se pojavite, da pročitate šta ćete gledati na malim ekranima. I tada sam u toj konkurenciji od nekih 150 devojaka, bila je jako velika i konkurencija, a boga mi i kriterijumi, prošla na toj audiciji i znači sa 18 godina, prvih 6 meseci je bila ona priprema, rad sa lektorom, edukacija, sve ono što više ne postoji, tako da počela sam da radim, znači u 18. godini, evo sada 30 i nešto godina sam na televiziji. A koliko radite emisiju koja se trenutno emituje na televiziji Pink? Na televiziji Pink radim 14 godina, na jedno popodne, a na RTS-u sam ga radila 5, tako da još malo 20 godina radim u istom terminu na dve različite televizije, ali taj ulazak na televiziju Beograd, zapravo na sadašnji RTS, je tada bilo nešto sasvim drugačije od svega ovoga. Tada su postala samo dva kanala, svi smo morali da počnemo od najave programa, kasnije usledio jutarnji program, beogradski program, rad sa, zaista uvek moram da ga pomenem, čuvenim Banetom Vukašinovićem. I radila sam sa njim jako dugo jutarnje emisije, kasnije naravno... To je bio živi program. Živi program, jest. Kasnije naravno usledio malo treći kanal i neke autorske emisije, pa sam se zatim vratila u informativni program. Bila sam dugo urednik i voditelj dnevnika na TV Politici 2 godine, informativne emisije. Nikad zapravo nisam razmišljala o tome da ću se baviti zabavom. To je došlo sasvim slučajno i spontano. Bila sam vrlo usmerena ka informativi, tu sam... kako mi volimo to da kažemo, je li tako, ispekla zanat od malih nogu, ali eto, život me je doveo u neke druge vode i mislila sam da se neću snaći, ali vreme od 20 godina u zabavi govori sasvim suprotno. Naravno. E sad, ima razni komentari što se tiče gostiju u vašoj emisiji. Da li se obazirate na to? Da li ste se ikad obazirali? Pa naravno da osluškujete i da pratite komentare. Mislim da bi bilo krajnje neprofesionalno sa moje strane da ne osluškujem publiku i da ne slušam ono što ljudi govore o emisiji. Što se tiče samih gostiju, televizija koja je komercijalna ima pravo da radi u korist svoje dobiti, naravno, da diže rejting, da promoviše ljude koji učestvuju u različitim reality programima, koji prave velike koncerte, dižu tiraže novina i tako dalje. Znači, moj neki najveći
ajde tako da kažem, novinarski šok je bio prelazak iz jednog sistema televizije Beograd i RTS-a u nešto drugo što je komercijalna televizija. Znači, trebalo mi je malo da se uhodam jednom pola godine da shvatim šta je bitno na jednoj, a šta na drugoj televiziji. Tako da, kada shvatite da radite na komercijalnoj televiziji, pravila svih komercijalnih televizija širom u svetu su pod jedan da ste gledani, a pod dva da vaše emisije dobro zarađujete. Kada spojite te dve komponente i uspete da opstanete 15 godina na komercijalnoj televiziji, onda vrlo dobro znate već sami da osluškujete šta je potrebno i šta trebate da nudite određenoj populaciji koja prati taj program. Da. Evo, kažete, već 15 godina ste jeli u toj priči. Sad, koje uopšte, što kad pričamo o novinarstvu, neke čari te profesije, ima li ih? Pa skoro sam se nasmijala sama sebi. Doduše, pričala sam sa jednom drugaricom i sad ona kaže, jao, pa Bože, ja sam im rekla, ne znam, nekih 30 godina je već prošlo. Ona kaže, pa dobro, pa i... Pa kaže, ti više živiš na televiziji nego bez televizije. Faktički 30 godina radim taj posao, samo sam 18 živela bez televizije. Pa naravno da ima čari, mislim, ima i prednost, ima i mana kao i svaki posao, ali je bitno da čovjek ne misli da je to jedino što ume i zna i može da radi. Tako da ja sam dosta radila na sebi u tom nekom smislu, da pored toga što se bavim novinarstvom, što se trudim da u tom poslu budem uspešna na televiziji koja me plaća za to da budem uspešna i najgledanija, ja sam se malo pobavila i svojom edukacijom. Magistrirala sam, doktorirala sam i mislim da su to neke stvari koje čovjek treba da spoji, da dopuni sebe i da jednog dana, naravno, kada izađe iz ove profesije, kada vas više ne služi ni stas, ni glas, jer neke godine više i nisu za televiziju i za slikanje, nađe sebi neki drugi put. A mislim da taj put može zaista da bude dobar, ako ste uspeli sve to da uradite u svojoj edukaciji, da na pravi način možete to danas, sutra, nekim mlađim generacijama da prenesete sa mnogo iskustva, a opet s druge strane, sa dosta teoretskog znanja, a boga mi i diplomama, jer u današnje vreme mnogi se bave mnogim poslovima bez toga da imaju i znanje i edukaciju, a u praksi da ne pričam. Da li možemo ovoga puta u Portretu Plus nešto da najavimo što se tiče emisije, nekih zanimljivih novih projekata? Ide nam i nova godina, verovatno i specijalno izdanje. Šta možemo da... Znači što, ja sam u novoj godini već od početka novembra, tako da kad zaista dođe nova godina, meni nimalo nije do nove godine, jer to je težak i stresan period, jer trebamo da snimamo i duple emisije i da pravimo, kako mi to volimo, kažemo, rezerve ili šta je tako za januar, jer u januaru se svi ljudi manje više razbeže i prezasićeni su svih snimanja. Tako da, mislim, ono što mogu da kažemo, to je da svakako ljudi će se i dalje osjećati, oni koji voli i koji gledaju moju emisiju, prijatno, jer mislim da sve ono što u zabavi treba čovjek da pruži, a to je da se ljudi osjećaju kad gledaju vašu emisiju, da tu nema ničeg negativnog, da nema ničeg sarkastičnog, da nema ničeg ironičnog, da nema ničeg tabloidnog i da prosto učinite da ljudi koji vole tu vrstu muzike, koji žele da nešto pogledaju, da mogu tih dva i po sata da provedu tako da se osjećaju kao da su sa vama u tom istom studiju. I to mi se često dešava da ljudi kažu, joj, ja se osjećam kao da sam deo te emisije. Prosto, kad krene neka pesma, zapevam i ja. To je isto važno. Da li možda malo nedostaje živi program? Pa živog programa je bilo tu i tamo, jer nije sve samo snimljivo. Dešava se da morate neki put da se uskladite zbog nekih gostiju kada su u pitanju i žive emisije. Ali živi program ima mnogo prednosti i ja volim da radim, to je onako, tu postoji neki određeni adrenalin i mislim da je dobro da čovjek bude u tom nekom dobrom treningu, ali ovo su tipovi emisija koji ne mogu da idu uživo ili mogu da idu povremeno uživo zbog toga zato što su vrlo komplikovane i zbog velikog orkestra i zbog živog pevanja gde pevači zaista žele da to sve kvalitetno izvedu, ali što se tiče živog programa ja ga volim. Ali nekako prva asocijacija mi je onako davna, to je živi informativni program gde vi vladate, gde možete da radite, uključujete, prikupljate informacije. U zabavi živi program čini mi se da ne predstavlja neki veliki izazov za mene lično. Da. Lea, kada bi slikali recimo vi svoj portret, šta biste naglasili, šta je ono što je karakteristično za Leu Kiš? Pa ja ne znam šta je karakteristično za mene, to bi trebali drugi ljudi da kažu, je li tako, oni koji me poznaju. Ali kako vi ste ga vidite, recimo. Ja sebe doživljavam... I doživljavate, da. Doživljavam sebe, znate kako, ja sam, bez obzira što
možda ljudi na drugi način doživljavaju mene. Ono što je najvažnije, a to je da sebe doživljam da sam u skladu sa onim što želim, osjećam i mislim. Mislim da je to najvažnije u životu. Dakle, nikad nisam pobegla od sebe, bez obzira čime da se bavim ili u kojoj situaciji da se nađem. Ako ste u skladu sa sobom i ako znate šta želite od svog života, onda je potpuno nebitno kako to vas doživljavaju drugi ili šta misle o vama. A mislim da je najbolje kad u životu imate ravnotežu između toga šta predstavljate i da nikad ne poletite, da nikada nemate osjećaj da ste nešto važniji nego što bi trebalo da budete. Tako da ono što jedino, kada bi se možda malo vratila unazad, razmišljajući o sebi, menjala bi možda neki svoj karakter koji ne mogu da promenim ni sada, iako sam blizu 50-te, iz prostog razloga, zato što vrlo sam impulsivna, vrlo sam pravična, ne podnosim nepravdu i uvek sam borac za slabije. Međutim, došlo je vreme da i kad zaštitite slabije, više nema ko da vam se zahvali na svemu tome. Eksplozivna sam, ne podnosim nepravdu, uvek se borim i jako često idem glavom kroz zid i to je ono što je deo moje ličnosti koji retko ko može da primeti s obzirom na moju spoljašnost. Hvala. Evo, bila je ovo Lakiš, sa njom smo počeli ovaj Portret Plus i idemo svakako dalje. Ostanite uz nas. Spremila me. Spremila me Irena Grahovac, sad mogu da uzmem izjavu od nje. Irena, bila revija, otvorili ste Fashion Selection, je li tako? Jeste zadovoljni kako je to prošlo? Pa, u principu jesam. Prvo, imala sam strah da neće doći dovoljno ljudi zato što je to bila... Bilo je krcato, to je bio dan pre Mitrovdana, a znam da obično kada su velike slave u pitanju da tu ljudi ne mogu baš tako da se oslobode toga i da manje publike ima. Ali opet je bilo krcato, ja sam se baš iznenadila koliko ljudi došlo i ja ne znam ko je pozvao sav taj svet. Ste vi svesni toga da ipak kad kažemo nekako Irena Grahovac, da ste napravili već to ime u tom modnom svetu? Pa ja se zaista, Drina, trudim 23 godine i to je neki dug period i žalosno bi bilo da je drugačije. A pritom imam jedan potpuno komercijalni pristup modi i zaista se trudim da ono što dizajniram da približim kupcu. Znači, ne idem na artizam kojim se mnogi bave u ovoj zemlji, što je lepo, ali ne u primenjenoj umetnosti. E sad, zovu vas kraljicom, kako ono, kože i krzme... A šta kažete na to? To je meni strašno simpatično i čak moji prijatelji znaju da se šale na taj način kad me zove telefon i pitaju je li to kraljica, ali samo kraljica skrate. Pa ne znam, mislim da sam prvo počela da se ozbiljno bavim time i da se fokusiram baš na taj deo dizajniranja i da je zbog toga eto, taj neki nadimak nastoji, naravno ja to onako ne shvatam kao kompliment nego kao dobru šalu. A kako ste vi, Irena, zapravo ušli u taj svet mode? Pa ja sam to od uvek volila, od detinjstva, ne znam, mislim da bih poludila da se bavim nečim drugim. Meni je to jedna velika igra, volim dizajn, volim da oblačim žene, meni je to sjajna stvar. E sad, u ovom odnosu snaga biznisa i umetnosti, ja ne mogu da budem samo dizajner, znači to je na primjer 5% moga rada, sve ostalo je nešto što ja ne volim, ali moram da radim i zaista to je od organizacije, nabavke, uvoza, izvoza, tako dalje, administracije kojim smo preopterećeni, svega i svačega, tako da se ja pretvorila u jednu mašinu za rad koja se najmanje bavi dizajnom. Šta možemo sad ovom prilikom, evo u Portretu Plus, da najavimo? Šta nas očekuje, ajde kažem, u sledećoj godini? Pretpostavljam da ste za ovu godinu više manje završili što se tiče revija ili grešim? Jesam, prikazala sam dve linije. Prikazala sam jednu liniju u aprilu, jednu liniju sam prikazala sad na ovom 29. Fashion Selectionu i to je dosta od mene, mislim, čak i više nego što treba. Šta će biti sledeće godine? Pa dozvolite mi da prvo pogledam sajmove. Znači, sada imam par važnih sajmova gde ću dobiti neke stilske odrednice i onda idem dalje, pošto sam ja od onih dizajnera koji se uklapaju u taj komercijalni mainstream, ne idem nikad za svojom inspiracijom, jer ne bih mogla da se tržišno uklopim.
Što se tiče evo nove kolekcije, ja sam, je li tako, u modelu iz nove kolekcije? Ili? Da, to je model. A šta je ono što je specifično? Je li ima neki naziv kolekcija? Nema, moje kolekcije nikad nemaju naziv meni. Ja ih samo određujem po sezoni, a što je karakteristično, to su boje koje su se opet pojavile, pošto ja malo pa se vratim tim bojama. To je vrlo neobično za kožu i krzno, ali ajde. A ovo je, na primjer, treća, četvrta kolekcija da ja prikazujem, ne znam, otprilike spektar duginih boja, nazovimo to tako. I to je karakteristično... Žene to vole? Pa vole, sviđa im se, ali na kraju opet prodajemo crno. E tako da je karakteristična ta neka krzna koja su bojena, da imaju efekt patchworka i baš su onako bojena u jake boje od, ne znam... Izvinite, i onu neku plavu, ali interesantnu, je li tako? Kraljevska plava, krzno bojena u kraljevsku plavu. Ne, nisam ni stavila još kolekciju ovde. Hoću prvo da je fotografišem, pošto je nemam, da imam za dokumentaciju i onda ću je doneti u radnju. Eto, vidite, nije samo crno i belo, nego ima... Ne, ali i svima se to mnogo dopadne. I ono što je bilo najslađe u samoj prezentaciji su bili neki, mi to zovemo bag box. Znači kao kutija torba, u stvari to su neki koferčići koji su napravljeni... Nešto novo od vas? Potpuno novo. Oni su napravljeni od jagnjećeg krzna sa nekim pufnicama, onako prirodnim. Vrlo su efektni, onako veliki su. Izgledaju kao koferi za šminku, ali su zaista nosili, zaista su štosni. Možda nisu za svaki dan i za gradski prevoz, ali neku tako priliku, za neku priliku gde treba biti malo onako upadljivo, oni su savršeni. Čekajte, bilo je nekih par haljina, ako sam, sa isto tako, sa tim nekim pufnicama. Sa pufnicama, da. Pošto se bliži Nova godina, onda sam rešila da poklonice moje mode obradujem sa par tih novogodišnjih modela. To su haljine u kombinaciji streč kože i pliša i sa tim pufnicama od krzna, i to izgleda onako... Mislim, ja uvek više volim da neko sa strane da kritiku nego da slikar hvali svoje delo. Hvala, Irena. E sad, posle priče o televiziji, novinarstvu, sigurno vam je potrebna vežba. To znaju oni, naravno, koji su nekako u tom svetu, jer ipak, koliko god je bilo čari, ipak taj posao nosi dosta stresa. Sad, ova priča može mnogima da pomogne, jeli? Tamara Ratković i fit u trudnoći sa pilatesom. Naravno, ne samo u trudnoći, nego generalno, je li tako? Yes. Sad, Tamara, ja kad, recimo, hoću da vas predstavim u Portretu Plus, šta da kažem, vi ste uvek bili u ovoj priči? Tako, idem strukovno, jest, ja sam kinezijolog po struci, već 25 godina radim isključivo sa ženama i izdala sam prve DVD-eve kod nas sa Adrio Medijom vezano za pilates. Inače, u Staru, mi smo edukacijski centar gde obučavamo instruktore koji rade i kod nas i u inostranstvu. Sa MK Pilatesom radim već preko 12 godina i znači radimo licenciranje za pilates i obuke i sem toga sam i mama, dve devojčice. To je bio najlepše. E pa to sam ja htela da vas pitam. Najvažnija uloga, zato kažem, ne znam s koje strane ćemo da pričamo. E pa sad mene interesuje, Tamara, šta vas je isprovociralo da se uopšte da uđete u taj svet? Nekako ste vi se bolje osjećali ili se možda nešto desilo pa ste onda... Mislite u svet pilatesa? Mislim u svet pilatesa. Svet pilatesa prvenstveno, znači ja sam dosta u fitnessu preko 25 godina i bila sam i u baletu i završila baletsku školu i sve to. Luja Davića? Ne, u Hrvatskoj. A u Hrvatskoj, dobro. Generalno kretnje i pokret je apsolutno od rođenja nam dato, dok smo još u majčinoj utrobi, što ja znam da kažem. Znači, to je prosto, kad neko kaže nemam naviku, kako imamo naviku da se obučemo, da bi izašli napolje, moramo imati naviku da se krećemo, jer da bi došli do neke tačke moramo da se pokrenemo. Znači, kretnje je veoma bitna. Što se tiče fitnessa i mojih 25 godina u fitnessu, profesionalnom bavljenju, primetila sam da jednostavno žensko telo i generalno ljudsko telo kako se menja, da određeni napori, težine, prosto mogu da budu kontraindikovani i da tu fali nešto. Iz tog razloga pre 15 godina počela sam se baviti aktivno sa pilatesom. Šta fali? Pa fali taj mind. Bavljenje telom, ne samo fizički, nego i umno, da znamo u svakom momentu šta pokret naš radi, šta od pokreta očekujemo, šta želimo da postignemo i dokle želimo da dođemo. Kad radimo mehanički, jer naše telo kad se kreće, ono se kreće celovito. Mi kad radimo u fitnessu vežbu, uglavnom radimo nekako izolacijski, radimo jednu grupu mišića, pa onda idemo na drugu grupu mišića.
Naše telo svakodnevno ne funkcioniše tako. Ni u plesu, ni u igri, mi ne radimo prvo noge, pa radimo ruke. One se kreću, cijelo telo se kreće. Suština pilatesa jeste da pokreće i radi na cijelom telu, ali prvenstveno ima akcenat na koru, na centralnom delu tela, a to je opet... Korpus, je li tako? Tako je, koji je odgovoran. Prvo, tu su naši glavni organi, prvenstveno, a sa druge strane drži našu posturu. E sad, što se tiče pilatesa u trudnoći, šta je to ono? To je i ovo, možemo da kažemo, nova knjiga koja je zapravo to je nova knjiga koja je zajedno sa Kreativnim centrom izdata, na kojoj se mene je radio i lekar, stručni tim lekara iz Jevremove klinike, Medije grupe, i tu smo pokušali na ženama koje su zdrave i koje nose zdravu trudnoću i imaju dozvolu. Znači da to naglasimo, znači da je to za žene koje, znači, su koje zdrave, smeju, koje smeju, a ne za žene koje moraju da leže tako, i da... Naravno, treba se prilagođavati. I žene koje su aktivne i mogu da vežbaju kroz trudnoću, svaki dan im neće biti isto. Da, ali nekako se žene boje, je li tako? Pa boje se zato što, prvenstveno, ja uvijek kažem, nekad znaju reći lekari, ne, nije do lekara, jer i lekar nema uvid u to što se radi. Pa samim time je bolje reći, nemojte da vežbate, mirujte, nego da vas prepusti u krive ruke. Da. Sa druge strane, puno programa ima, ne govorim o pripremnim vežbama za porođaj, kojima može da se olakša trudnoća, da žena ostane fit, da nema bolove u nogama, da nema bolove u ramenima, u leđima. Kičmeni stup, tako je. Tako da jednostavno, ako je ona zdrava i nosi normalnu trudnoću, ima dozvolu svog lekara, ona može biti aktivna i da iznese tu trudnoću. Sa druge strane, cilj vežbanja u trudnoći nije da se smrša, nije da se ostavi fit linija, ne, nego da se iznese zdrava trudnoća i da ona bude spremna za onaj post porođajni period, koji je mnogo duži, mnogo bitniji. E sad me interesuje, posle porođaja, odnosno nakon porođaja, kada bi žene trebale, kada smeju, kada mogu recimo da se vrate tom fizičkom pilatesu? Mi smo već ovdje u ovoj knjizi najavili i novu knjigu koja se sad priprema, evo ga, posle trudnoće, da ne bude da smo brinuli u trudnicama u trudnoći, pa ih ostavile. Da, šta se dešava posle, u tom postporođajnom periodu. Ono što je bitno da, u zavisnosti od toga kako se porodila, prirodno ili carski, može da krene sa vežbanjem. Naravno, one koje su bile aktivne, evo, kod nas u staro, one se već vraćaju nakon mesec dana bez ikakvih problema. Sa carskim rezom to je nekih 2,5 do 3 meseca, ali više nema onih čekajte 6 do 9 meseci da bi bila aktivna. Ne, mogu žene biti aktivne. Ono što je veoma bitno je opet na koji način trenirati, da se ne bi, ako je bila dijastaza neka u pitanju, da se to što ne bi pogoršalo sa određenim vežbama. Jer delovanjem na tim površnim mišićima možemo raditi zaista potpuno krive stvari i da povećamo neke probleme i poremeće nego što mi želimo. Da. Tamara, znači, ova je knjiga koja je trenutno aktuelna, koju promovišete. Jeste, promovišemo je, da kažem, fit u trudnoći s pilatesom, upravo da bi delovali na svest žene da budu aktivne i u trudnoći, da je trudnoća jedno drugačiji period, ali jedan lep period koji zaista, jer ja kažem, i beba u nama se kreće, pa i osjeća sve. Tako je. Da. E sada, pored ove priče, znači, fitnessa, da pomenemo i tu drugu priču i taj isto, malo da kažem, drugačiji rad sa ženama. Pa, generalno, pristup ženama nije isti kao kad trenirate sa muškarcima. Prvenstveno, mi ni ne starimo na isti način, nemamo ni mišićnu strukturu istu kao muškarci. I samim time, ja uvijek negdje smatram da žena treba biti žena, sa svim svojim atributima. I ukoliko sada je veliki trend tih, da ja zovem, agresivnih programa, i mi ih u klubu imamo, ja podržavam žene koje vole, trebaju da idu na to, nije sporno. Ali treba naći negdje balans u svemu tome, jer veliko forsiranje adrenalina, veliko dizanje težina nije svojstveno ženama i njenom telu. Dolazi do propadanja. Žena bude i žena. Žena treba biti žena. Pilates, negujem, na kraju krajeva Pilates je, sam Joseph Pilates radio je sa plesačima i sa, da kažem, balerinama bivšim kojima je pomagao da se rehabilituju, da bi se povratili. Upravo ta lepota pokreta, to ne znači da žena ne treba da trči, ali sa mnogo trčanja, sa mnogo naprezanja, propadaju lice, propadaju mišići, koji
za kraj krajeva onda žena ide kod estetskog hirurga da bi to nadoknadila. Tako da negdje briga o telu treba da postoji, naravno, ali treba biti umeren, ne treba preterivati. Mislim da je mnogo bitnija svest o tome, o posturi, o telu i prihvatanju na kraju krajeva svog tela. Jer neko genetski ima lepe predispozicije da bude bretenast i drugačan, neka to nema, onda se ubije u fitnessu, dižeći tene i sve gore i gore. Kada izlazi knjiga o kojoj smo pričali? Ova je izašla, znači sad na sajmu knjiga imali smo, eto, imala sam tu čast da je promovišem sa kreativnim centrum, a ona ova treba da izađe, s obzirom da je ova knjiga već otišla za Frankfurt, ova sledeća ide za Italiju. Tako da, eto, lepe su. Svakodnevno, ne moram da pitam, svakodnevno vežbate ili? Jeste, ja sam sada upravo izašla sa edukacije, gde sam edukovala novu generaciju instruktora, što me vrlo čini ponosnim da ćemo imati zaista dobre instruktore pilates. Odlično. Hvala Tamara. Hvala vama. Lea Kiš i Tamara Ratković bile su moj izbor za ovo izdanje Portreta Plus. Pričali smo, eto, kao što ste čuli, malo o novinarstvu, ali i o pilatesu. Ja sam Drina Pešić, puno vas pozdravim iz Muzeja Narodnog pozorišta, gde nastaje vaš Portret Plus, i očekujem vas za 7 dana u isto vreme i na istom mestu, ali tada ćemo slikati neke druge portrete. Prijatno!